Novi Lazar 3M odmah pored Lazanskog. Evo, možete sada da vidite kako izgledaju jedan i drugi ovako, rame uz rame. Definitivno Lazanski nadmoćniji. A evo, malo da vidimo novog Lazara. Znači, nema više ovih otvora za koje su mnogi govorili da ne valjaju. Tako da evo, u novoj verziji je to uklonjeno. Naravno, sada više gore nije Dubs 12.7, sada ima kupolu sa topom od 30 mm. Mora se reći da ovo nekako dosta moćnije deluje. Naravno, kao i svi ovaj kamere 360, to je sve već ono normalno, gore na kupoli su dimne bombe. Tako da, eto, to su neke, da kažemo, novine na ovom novom Lazaru 3M. Znači, nema više ovih bočnih otvora, što znači da je posada još zaštićenija nego što je bila. Evo, malo da vidimo u poređenju sa Lazanskim i od pozadi, boga mi, dosta velika razlika. Nekako Lazanski deluje mnogo moćnije i oklop i sve ostalo. Ali evo, možete da vidite ovaj novi Lazar 3M, a ovde možete da vidite kako izgleda stari Lazar. A evo, ako zanemarimo Lazanskog između, evo novi Lazar. Pa eto, ljudi, pišite u komentarima šta vam se više sviđa. Nova ili stara verzija Lazara. Naravno, svi se nadamo da će što pre Lazanski ući u ovako neku serijsku proizvodnju, jer ovo je ipak nešto mnogo ozbiljnije od obe verzije Lazara. Eto, ljudi, toliko u ovom klipu. Talk about quiet.